Hello ljudovi! Ćao! Dobrodošli u odleđivanje krajčeka! Drugi deo. Ne, ovo je prvi deo. Ne znam se, već smo snimali jednom. Pa da, to sam rekla u prošlom videu kad sam ga zaleđivala. Uglavnom, da, hajde što prije da pređemo na stvari. Idemo po krajčeka koji je u frižideru. I dalje mi je naš frižider žalosni, pokvareni. Wow, vidimo i ovo nešto. A bre, to je led. Wow! Što je cute! Dobro. Ok, evo ga krajček. Jej. Good. Ok ljudi, evo nas na kesi. Messi na kesi. Evo uglavnom, evo ćemo da izbacimo krajčeka. Ok, ovaj led je već napukao. Tako da će se vjerojatno lakše malo otvoriti. Da, inače ako niste znali, poenta je samo da izvadiš LPS iz leda i to je to, iskreno. Nije ništa specijalno. Sad mi imamo oružje, makaze. Ne znam baš da li će nam ovo uspjeti. Ako ne uspije, stavit ćemo ga i sačekat ćemo se odledi. Jednostavno ćemo ga staviti u mikrotalasnu. Ali ne možemo, istopit će se. Ups. Dobro. Dobro, samo sklenimo ove LPS-a. Ja, bože. Oh my god. Vidi kako je velik providan. Tako da cool. I ovo je tako dobro. I tako Izgleda kao kristal. Neki kristal, da. Dobro, i sad trebamo da izvedimo krajčaka. Možda držiš kameru? Ide sad na šuti. Ok, dok smo mi zamenile mesti i tako to. Ja sad ćemo probamo nešto. Oružje. Ok. Jumping up and down the floor. My hair is an animal, and once there was an animal. It had a son that mowed the lawn. The son was an okay guy. Skoro smo do kraja. Evo ga! Evo ga! Sad izgrbanem pozadi. Ali ljudi, uspjeli smo da izvodimo krajčeka. Evo, ovo je ostatak neki u kojem je Dobro, on krajček treba stajao. bude u prvom planu. Prostite zbog lošeg kvaliteta, ali ne mogu se da upalim blic. Ali evo ga, izvedili smo krajčeka. I izvedili smo krajčeka. Da. I da, to je bilo to za ovaj video. Još jednom da ponovim koliko sam izazvala da uradi ovaj izazov. To sam već bila rekla u zaleđivanju. Ella Productions, LPS Ninu TV i LPS Cool Dog 99. Tako da, to je bilo to. Ćao!